Slaviša Ivković iz Jaše Tomića od svoje 4. godine gotovo potpuno je bez vida. Opaka bolest narušila mu je 90% vida, ali to ga nije sprečilo i ne sprečava da obavlja većinu poslova u domaćinstvu ili u selu. Tokom naše posete otkriva nam i svoj hobi, pravljanje abažura za lampe od bambusa. Također nam otkriva i deo svog voćnjaka u kom su šljive, kajsije i višnje, o kojima se brine zajedno sa svojom majkom Jadrankom. I drva za predstojeću zimu sam je nacepao i složio, a svoju priču započeo nam je od bambusa. Dobar dan. Dobar dan. Dobro je, izvalite. Stigli smo u tvoj mali dom. Da. Eto moja sirovina za lampe i moj bambus. To je bambus? Da. Čuo sam od tebe da si ga ti zasadio. To sam, da, ja zasadio i to mi je sirovina za moj hobi. Koliko mu vremena treba da ovoliko naraste? Pa to je 4 godine, ali ovo je od ove godine. To što vidite. A 4 godine mu treba da izraste tako da bude lijep. Visok. Žao mi bilo da ga bacam i onda pravim tako. Lampe mi pala prvo na pamet da pravim, pa to mi najlakše bilo. Da, kako je uopšte ovaj bambus dospeo ovdje u tvoje dvorište? Pa od jednog čovjeka sam nabavio, svidjelo mi se kad sam ga video i onda sam ga posadio. Kod mog ujaka u stvari sam ga vidio prvi put. E sad mi reci koliko ti zapravo vidiš, nisi potpuno slijep? Pa nisam, vidim ja 10%. Ja 10% vidim, na jedno oko, na drugo ne vidim skoro ništa. A na jedno 10%. Vidim te, ali kako da ću kažem, da stojiš. Znači da toliko mogu da ne znam. A vidiš boju jakne? Vidim da je žuto. Žuto je. Jest. Eto, to sam. Evo, shvatite. Ovo je tvoj mali raj, tvoja radionica, pa ćeš nam pokazati kako radiš i šta radiš. Evo moj alatić, bez ovoga ne mogu ništa. Moj. To mi treba. Čekaj da nađem jednu. To je sve isečano i sad ja to isečem na meru. Ovdje imamo više letvice u kojoj sad nisam isekao kako treba. Više ideš na dodir, jel? Pa pretežno sve na dodir. To mi je i osjećaj čula dodira i čula vida. Nađe ovaj. Moja brisa. I sad isečemo na trake. Tako. I onda ovdje izmerimo kako će da bude jedna stranica. Što želiš sada napraviš? Pa to je ono za lampu kako bi trebalo da izgleda. Jedna stranica, samo da usne udari. Jedna stranica za lampu. Tako. Onda jedna stranica za lampu. Izmerimo od prilike. Ništa ja to ne merim za... Ne merim u milimetar. A to je. I onda... To je... Izbušimo rupu jednu. I jedan šapić, da vidimo delka. To. I onda zavrnemo.
šestiger. I tako redom dok ne napravimo cijelu dužinu. A to meni treba 3-4 dana da namestim. Kako si došao na ovu ideju? Koliko već vremena to radiš? Pa ne, leto sam počeo. A to na ideju ne znam kako sam došao, to mi tako palo na pamet, imao sam jednu staru lampu bez abažura i aj nešto da napravim, da nabacim lampu i onda mi palo na pamet da upotrebim delove od lampe za tu kućicu. Sad to ti je postao hobi, a ono što napraviš pokloniš nekom ili kako? Pa poklonim prijateljima najčešće, a sad da bi prodavao, kako da ti kažem, nemam ja tu brzinu da bi mogao da napravim da bi prodavao neku količinu. Sad odsječemo ovdje. Da li si razmišljao, pošto vidim da imaš ljubimca tamo, mačka ili mačku, možda neku kućicu, tako nešto? Pa razmišljao sam, ali sad trenutno nemam dovoljno materijala. Kad budem da trsku napolje uberem, to kaže da je isečem, a da ću da mu napravim kućicu. Da bude za dvorište. Već se nekad povrediš? Oj, koliko puta? Nije neki put. I mi sa Vidom se povredimo još kako. Ja sreće imam doktoricu u kući, pa ne moram da idem nigdje. Majka to sve sredi, ona je moj lekar. Eto, čuo sam malo pred da, osim što ovo radiš, da ti bez problema ideš i po selu i čak voziš bicikli. Jeste. I bicikla i vozio sam i motor, ali morao je brat da sedi iza mene i da mi govori kuda i kako i da vozim, ali nije me strah. Ništa, da vozim i motor i bicikla i čak i po noću idem u jedno selo tu 3 km dalje od Jaša. Ajde, recimo Jašu poznaješ, ali recimo sad već kad bi otišao u Zrenjanin... Pa to već malo teže. Nije bi problem, jel? Pa bio bi mi problem zbog semafora i tih, kako kažem, što ima tih prepreka i onda, pa da živim tamo navikao bi se. Ajde, njegov hobi, manje više što je njegov hobi, nego što je to stvarno njegova jedna upornost i što se on stvarno trudi i baš onako to neko svoje slobodno vrijeme, da nekako upotpuni, da mu nije dan prazan i nađe neki način da to nekako, mada mu ja nisam bila stalno neka podrška, većinom sam po selu radim i od kuće kad imam nekog posla, a on to svoje neko slobodno vrijeme kad ostane kući sam, tako, eto, na neki kreativan način malo ispuni, da. Tako da, eto, sve, to je zahvaljujući samom sebi, zato što je i sam takav. A do duše i tako smo stvorili neko svoje okruženje, kutak taj neki naš, da može opušteno da se ponaša u kući svojoj i da može da uradi to kako radi. Nema drugi način, znači ako bi se opterećivali time šta bi postigli, ništa. Ima još nešto je hobi, on drva naseče, on snopiće neke napravi, potpalu napravi, pripremi meni dosta deo posla koji on može da uradi u kući. Jedne godine čak i baštu onako kako je znao i umeo, lepo izašao, uradio, odradio. Učestvuje sa mnom u radu napolje. Doduše ne može da kosi, ali tako neki deo posla koji njemu odgovara, onda i on. Mislim, uporedo sa mnom radi. Šta zna i ume i koliko ume, kako može. Tako da sav ogrev je popakovo, sklonio, drva sklonio, imamo te neke džambo vreće. Problem nam je ta šupa, nemamo šupu posle te poplave, tako da moramo da odložimo i popakujemo taj ogrev da nam ne kisne i tako da, eto, to je njegov posao. Što bi se reklo, muški deo posla, on stvarno odrađuje u kući i onako domaćinski. Znači, on to sve ušuška, sredi i tako se i naučio. Znači, ipak
hoće, trudi se, borac je za sve. Ovdje je sad tvoj neki kutak kad se opuštaš, moraš tako blizu televizoru. Pa moram, da bi vidio slike moram, još bliže ja priđem. A sad od svih ovih boja što sad ja vidim ovdje, žuto, crveno, plavo, kako ti to vidiš? Možda nam objasniš? Pa te baš jako svetlije boje slabije vidim, crveno, te tamne, crvene, tamno plave, teget, to vidim bijelo, ali ono između ne mogu da, moram baš dobro da se zagledam da bi vidio. Te međuboje, svjetlo plava, svjetlo zelena, to baš moram da se zagledam. Te nijanse da bi uočio. A šta najviše voliš da gledaš na ovoj televiziji našoj, ne baš u velikoj ponudi? Pa imam 150 kanala, a najviše crtanje i skijanje, tako malo Sparta, malo crtanje, ništa više. Da i to, a ovako neki put prođe i cijel dan ni ne pogledam, ni ne upalim televizor kad sam sam kući. Na telefonu pustim neki radio i slušam pretežno radio, 202 i tako te radio stanice. Od savremenih tehnoloških dostignuća Slaviš je na raspolaganju smartfon sa govornom aplikacijom koju mu je obezbedio Savez slepih u Zrenjaninu. Sad kad sam dobio tu aplikaciju, sad mi je mnogo lakše. 99% mi je lakše, ne mora niko ništa da mi čita, ne mora niko ništa da mi pomože. Što znam, sam znam i to je to. Spletom okolnosti nije u potpunosti završio školovanje. Hteo sam malo da se našalim u ovo doba sad kad ide ova online nastava, da li onda možda slušaš malo njih? Pa nekako nisam u tako i onda ne razumem neke stvari, kako da ti kažem, nisam baš, ne mogu da se uključim pa da bi razumeo, baš moram onda da od početka sve krenem da bi shvatio šta i kako je. Postavili smo Slaviši i pitanje kojih se slika seća iz perioda kada je imao potpuni vid, a od tada je prošlo više od 24 godine. Pa sećam se mog 3. rođendana, tad sam vidio dobro. Srećam se mog 3. rođendana, pa sad moram baš da se zamislim da bi odbio. Ipak je to dugo godina i neke slike što sam znao izbledele su, zaboravio sam. Sjećam se boja nekih koje sam viđao i tako te nežne boje, da kažem, svijetle, zelene, te međuboje što bi se rekao. Pa se sjećam jednom kad sam na stepenice tamo gdje smo stanovali u Kiriju, igrao se sa mravom. To se isto sjećam, sa malim mravom i tako. Šta je? Sad imaš drugog ljubimca. Šta je bilo? Šta je? Je se oslobodilo? Šta je? Dođi pa ne boj se. Nerviraj reflektor. Gledaj ide. Gledaj gdje ide, pa daj. I za kraj, osim što mu je, barem za sada, neispunjena želja da se bavi elektronikom, najveća je toliko očigledna. Pa da vidim, da progledam, da vidim bolje, eto. To bi mi jedina želja bila.